不过瘾，那都不过瘾那个的，快过那个卡卡越过。耶稣是玛利亚呢，阿龙卡说，要比你知道了，我是谁呀？ti bi iskala od mene, ja tebi dam živu vodu, to je duha svetoga, blagodat svetu, to je živa voda. Zato i sveta voda se osveštava samo sve, jer preko svete vode dolazi sila Božja i duh sveti i osvećuje se sve. To je simbol duha svetoga. Neka ovo evanđelje nas opomene kako mi moramo da revnujemo i da se nadamo da će Bog i za u ta vremena kada budu teška nama pomoći i primati naše te molitve koje se mi budemo moliti istinom i duhom, a nije daleko vreme kada nećemo sigurno moći da idemo u hram jer će biti zabranjeno. Sigurno ste čuli i znate da je zabranjeno u mnogim državama nositi javno krst na sebi. To je početak apokalipse, početak kraja i dolazak Antihrista vrlo blizu je. Krst smeta. Dok krst smeta, smeta Hristos, smeta Bog, đavo dolazi. Jer, kaže, beži ko đavo od krsta. E, zato skloni krst. Neka dođe on. Ne moj da sklanjaš krst. Nosi ga ispod. Ne moraš da nosiš odgovor. Nosi ga u srcu. I ako ti to uzme, to je ono što je najvažnije. Sačuvaj veru u Hrista Spasitelja i to će te spasiti. Zato neka ovo evanđelje nas nauči velikoj veri i ljubavi prema Bogu, kao što je ova žena druge, iako grešnica, iako druge vere, ona veše velika vernica i čekaše, iako pogrešno verovaše, čekaše Spasitelja koji će dođe i nauči sve. Neka vas sve nauči Spasitelj kako da se borite i neka ukrepi vašu veru i blagostoji se vas. Amin.